Ćao svima. Evo ga, osvrt moj na anketu koju sam nedavno postavio. A to je bilo pitanje da li koristite dva bas bubnja, duplu pedalu ili jednostavno, normalno, samo single pedalu. Najviše odgovora je bilo, normalno, da ljudi koriste single pedalu, zatim duplu ili twin pedal, a najmanje odgovora je glasilo koristim dva bas bubnja. Zašto sam uopšte to pitao i šta ja mislim o tome? Primetio sam u poslednje vreme među mojim učenicima i među mlađim populacijom, jel, da je kao moderno, kao ja mogu bi da kupim duplu pedalu, baš mi se to sviđa. S obzirom na to da je u današnje vreme kupiti duplu pedalu dosta onako prijemčivo, znači nije više potrebno potrošiti gomilu para za takve stvari ili ne znam, kao što kad sam ja bio mlad, jel, toga nije ni bilo. Tako da nije ni bilo izbora nekog naročitog. Nego su ljudi morali, ako će sviraju dva bas bubnja, da sviraju stvarno dva bas bubnja. Ja sam imao prilike par puta da nekoliko svirki, možda sam svirao u nekom thrash metal bendu tamo 90-ih godina, da sviram dva bas bubnja, jer je bilo lakše pozajmiti drugi bas bubanj od nekoga i pedalu neku, nego nabaviti duplu, pošto to jednostavno nije bilo tako rasprostranjeno kao danas. Inače, i u Americi 80-ih godina, recimo, duple pedale su bile tek u razvoju, manje više. Postojala je neka Zalmer Twin Pedal, koja je imala neki čudan dizajn i Drum Workshop je u suštini prvi došao do nekog stvarno patenta dobrog za duplu pedalu. No, to je sad neka druga priča. Mislim da je pomenuto čak i u epizodi koju smo Vladom Igrić i ja radili na temu Drum Workshop pedale i njenog dizajna. Mislim da tu ima čak i deo gde, ako se dobro sećam, pominjem malo i taj dizajn duple pedale koji je prvi bio. Tako da, to možete da pogledate ako niste. Što se tiče duple, kažem, klinci, pošto imaju mogućnost da kupe, uzmu i onda ne znaju baš ni šta bi radili i kao u fazonu su da se pomažu duplom pedalom da ne bi morali da vežbaju, ne znam, jednu pedalu kako treba. Tako da, to je prvo loš put. Znači, nije twin pedal tu da nam pomaže da ne sviramo jednom nogom paterne koje bi trebali da znamo da sviramo jednom nogom. Znači, to je potpuno pogrešan način korišćenja. Znači, da ne bude, ako treba da se odsvira, recimo ovo, da sada nas mrzi da vežbamo, pa da se pomažemo drugom nogom. To ne treba raditi, treba vežbati single pedalu. Znači, osnovna stvar, mislim, kod bubnja, da bismo svirali većinu muzike, nama je dovoljan jedan bas bubanj s jednom pedalom, hi-hat, doboš, ride činela i možda dva tom-toma. I možda crash jedan, i to je to. Znači, sa tim, ako ne znamo da sviramo, onda nam ništa stvarno neće pomoći. Drugo. E sad, okej, ja sam voleo da sviram, moj idol je bio, kad sam bio mlad, Nico McBrain iz Iron Maiden. I ja sam hteo da sviram kako on svira. I vežbao sam jednu nogu i vežbao sam single pedalu da mogu da odsviram pesme od Iron Maiden, što nije uopšte toliko jednostavno, dosta je zahtevno, pogotovo u nekim pesmama, gde ima dosta brze šesnaestinske triole na bas bubnju, te sam ja tako navežbao jednu nogu. Morao sam da jednostavno, želao sam to. U tom trenutku, kada sam, kažem, svirao u tom thrash metal bendu, morao sam da nekako vežbam dva bas bubnja ili duplu pedalu. Srećom, postoje je čovjek koji je imao neku sonorovu duplu. Onda sam ja pozajmljivo to od njega i vežbao i tako dalje. Znači, to je sve bilo 1996. Ali sam ja od 2000. U stvari, double pedal player. No, nosim uvek duplu pedalu. Ne uvek, ali uglavnom nosim duplu pedalu na svirke i vežbanju i šta ja znam. Ali bih samo da spomenem još jednu stvar. Vidim da je bilo i u komentarima, sad malo nekad i šaljivo, a nekad možda i ozbiljno. Kao, ako ne navežbam jednu pedalu kao dovoljno dobro, šta će mi druga?
ja nisam pobornik onoga kao, e, moram da dovedem jednu nogu do savršenstva, pa kao onda ću da vežbam drugu. Jer to bi bilo kao, ajde da vežbam samo desnu ruku, pa ću levom kasnije kad navežbam desnu dovoljno dobro. Ja se slažem da jednu nogu treba navežbati najbolje moguće, onu glavnu, lead, koja vam je lead foot. Jer i svi, čak metal bubnjari, 90% raznih stvari koje sviraju, sviraju jedan kick. Zato što je drugačiji taj atak na bas bubanj i pattern drugačije zvuči neki kad se svira samo jednom nogom, a drugačije zvuči kad se razbije između dve. Naravno, zavisi od toga šta želite da dobijete, kakav pattern je u pitanju i tako dalje. I naravno, sad neke stvari nisu ni moguće da se sviraju samo jednom nogom. To vam isto kao svirate, ne znam, sam šesnestinski neki groove ovaj, na hi-hatu i svirate šesnestine samo jednom rukom, to je jedan sound i groove na jedan način. Ako svirate isto to samo s dve ruke, dobijete potpuno drugi fazon. Tako da, ovaj, to je isto i sa nogama. Neki put je bolji kao atak sa jednom nogom, neki put je bolje sa dve. Naravno, neke brzine, kažem, ne mogu se postignu jednom nogom, pogotovo za neke metal varijante ili neke ovaj, extreme metal ili šta ja znam, varijante kao što ima Meshuga ili ne znam, Animals as Leaders ili Periphery ili tako neki bendovi, tako da tu jednostavno morate da imate ovaj duplu pedalu ili dva bas bubnja. Uglavnom ti neki bubnjari moderni danas kao Virgil Donati ili ono, Matt Garstka ili Marko Minneman i šta ja znam, oni koriste duplu pedalu. S druge strane, naročito bubnjari iz ono, 70-ih, 80-ih su pobornici toga da sviraju dva bas bubnja. Recimo, Billy Cobham, Simon Phillips, Terry Bozio. Steve Smith je recimo svirao dva bas bubnja dok je svirao sa grupom Journey i pre toga sa Ronnie Montrosom i sa Jean-Luc Pontiem. Kasnije je svoj setup promenio i koristio uglavnom duplu pedalu. Greg Pisonetti svirao dva bas bubnja, svirao i duplu pedalu, zavisi od giga koji ima. Ove, naravno, neki ovaj bendovi i neki gigovi zahtevaju da imate dva bas bubnja. Mada se dešava u današnje vreme da bubnjari sviraju na koncertima jedan bas bubanj sa duplom pedalom, a da drugi bas bubanj stoji više kao onako vizualno da upotpunjava sliku ovaj, nego što se koristi. Zato što je sad lakše je ozvučavati jedan bas bubanj nego dva. Lakše je to naravno i u studiju i tako. Tako da ima raznih tu varijanti, to ne znači da je sad to kao neka prevara, nego jednostavno lakše je da se ozvučava i šta ja znam. Naravno, teže je transportovati dva bas bubnja. Treba vam više mesta u nekakvom klubu ili bilo gde, na bini, bilo kakvoj, treba vam više mesta. I naravno, sad tu je drugačiji raspored. Kompaktniji set kad imate, kako se zove, kompaktniji set kad imate duplu pedalu, zato što vam je odmah pedala jedna do druge, to vam je tu, jedno drugo, a ovaj, kad je drugi bas bubanj u pitanju, malo vam je hi-hat odaljeniji i drugačije sve to izgleda. Ima jedna stvar sa dva bas bubnja, a to je da svaka koža ili svaka membrana, jel, daje odgovor za sebe. Tako da vi imate nezavisno postavljena dva elementa, za razliku ovde od duple pedale gde oba bata udaraju u istu membranu i ona nema vremena da se oporavi od udarca prethodnog. Tako da je malo ipak to drugačiji osjećaj i ovaj, kod duple pedale vi morate, bez obzira sad, ne bih da ulazim u tehniku sviranja pedale bilo kakve, i sad ono, da li ste zagovornik, ono kao hoću da zakucam bat u ovaj plastiku ili hoću da mi se vrati, da se odbije i šta ja znam. Ali je stvar u tome što kad svirate duplu pedalu, on mora da se vrati da bi imalo nekakvog smisla to sve. Naravno, imate i bubnjare kao što je Giorgio Mayer, koji jednom nogom može da svira fantastične stvari, maltene, kao da svira sa dve. I ima i neki Italijan, neki Marco Lianetta ili tako nešto, koji svira sad, ono, ima multipedal setup. Sad su to sad fazoni kao da ljudi dodaju pedale koje sviraju ne samo drugi bas bubanj, već i neki drugi hi-hat ili neki tam, ovaj, kako se zove,
Dairy ili neki Cowbell ili šta ja znam, Cajon, bilo koji neki drugi efekat i onda sad vi pravite u stvari paterne i nogama. No, Thomas Lang, ne znam, ovaj, kako se zove, Derek Roddy, ima raznih bunjara koji koriste ono, više nekih hi-hatova ili, ne znam, Terry Bozio, koga sam već pomenuo i tako. I naravno imam bunjare koji sviraju fantastične brzine kao George Collias i šta ja znam. Tako da, ovaj, sve zavisi od svirke koju svirate, šta vam zašta treba. Ali, takođe zabluda da je double bass setup ili twin pedal setup kao namenjen samo za heavy metal bunjare. Znači, uopšte nije tačno da vi možete da koristite duplu pedalu ili dva bas bubnja samo u nekim metal varijantama. Recimo, jedan od prvih bubnjara koji koristio dva bas bubnja je Louis Belson i on je svirao big band, big band jazz svirci i on je prvi, on je počeo prvi da primenjuje dva bas bubnja uopšte. Mada je postojao čovek koji se zvao Ray McKinley u 40. godinama, koji je svirao sa Will Bradley orkestrom i dodavao je drugi bas bubanj na svoj standardni set. Međutim, brzo je odbacio tu ideju jer valjda mu se nije to mnogo dopalo kako ovaj, zvuči, te je odbacio tu ideju. Tako da je ipak Louis Belson prvi koji je popularizovao dva bas bubnja. Kasnije Ed Shaughnessy ovaj, ta dva bas bubnja isto krenuo da koristi i to, ja, on je prvi koji je koristio dve različite veličine. Znači vi možete kao što Danny Carey iz Tool danas koristi jednu 22-ku, jednu, ne znam, 24-ku. Ili ne znam, Dave Weckl čak bi joj dodavao 20-icu pored svoje 22-ke u nekom trenutku ovaj, kasnije, pa onda ovaj, Billy Cobham je isto eksperimentisao sa različitim ovaj, dimenzijama bas bubnjeva. Terry Bozio, naravno, sa današnjim setom ima čak ono, 4-5, otkud znam koliko bas bubnjeva, koji svi različito zvuče, različite su dubine i ovaj, prečnika i tako dalje. Dok je, kažem, Louis Belson, eto, recimo, volao da mu zvuče isto bas bubnje. Teško je namestiti, naravno, da isto zvuče dva bas bubnja. Ljudi to koriste i u ovaj, jazz fusion varijanti i ono kao u rocku i ovaj, u nekoj funk svirci, u bluzu, šta znam, svuda može da se iskoristi u vidu nekih prelaza ili nekih ovaj, šta znam, krajeva gde ćete koristiti duplu pedalu i tako dalje. Znači, uopšte ne mora da bude ovaj, vezano samo za neke kao metal varijante. A, to je još jedna, ono, čini mi se, zabluda. I kažem opet, nije uopšte potrebno da se sad kao nisam navežbao jednu nogu, ne znam nija kako, i onda kao ne znam da sviram ni jednu pedalu kako treba, a kamoli dve, mislim. Postoje ove vežbe koje su namenjene, ili knjige koje su, recimo, kao ova ovde, koji su pisali Bobby Rondinelli i Michael Loren, zove se Encyclopedia of Double Bass Drumming, odavno izašla, mislim da će sada da bude ovaj i neko reizdanje dopunjeno i šta znam, ne znam samo šta bi dopunili, pošto je knjiga ono prepuna kombinacija, ono treba vam 100 života da sve ovo prođete. Ali je jako dobro napisana i ovaj, Bobby Rondinelli inače svirao sa grupama kao što su Blue Oyster Cult ili Rainbow i tako. Tako da, ovaj, i Mike Loren, on je predavač na Drummers Collective u New Yorku. Tako da, ovo je stvarno dobra knjiga sa puno nekih kombinacija. I to ne znači da vi sad treba da naučite, ne znam, prvo perfektno jednu nogu, niti morate da naučite da svirate kao i levom sve što i desnom. Jer ovo su varijante gde uključujete i jednu i drugu nogu u okviru paterna i sistematično se radi, ovaj, postoji sistem lepo u knjizi i jako je dobar. Tako da za neke stvari uopšte nije potrebno da vi nabildate i levu nogu da bude isto kao i desna. Naravno, sad opet kažem, zavisi ko šta želi da svira i kako želi da svira. Ne, za neke stvari je potrebno da vam jedna i druga noga rade isto. I sad, naravno, to su bubnjari poput, ono, ne znam, Virgil Donati, Thomas Lang ili, ne znam, Marco Minneman ili ovaj Mike Mangini, da. Tako da, Mike Mangini možda svira i na levo i na desno, mislim, kako god hoće. Ono, kao levoruk, kao desnoruk, nebitno.
S druge strane, single pedal setup je sasvim u redu, jer ja sviram isto samo jednu pedalu kada je to potrebno. Nekad ne treba uopšte nositi duplu na svirke, čak i ako ste svirač double bass. Postoji i problem da ljudi nose duplu i sviraju u svirkama gde to uopšte ne treba da se radi, niti ima mesta tome. I onda presviravaju, lupetaju koje kakve gluposti i trpaju to potpuno besmisleno u pesme gde je stvarno neprimereno. Eto, to je neko moje razmišljanje na temu duplih pedala i dva bas bubnja. Hvala svima koji su učestvovali u anketi i koji su komentarisali. Nastavite da pratite sadržaje Dexdrum TV-a. To je to. Vidimo se. Ćao.